Ćao svima, dobrodošli u novi klip. Ljudi, u današnjem klipu ćemo da testiramo kako ulje utiče na, to jest da li ulje utiče na okretanje spinera. To jest da li će da mu pomogne, da li će da ga ubrza i da bude duže vremenski da se okreće kad mu stavimo ulje. Prvo ćemo evo da testiramo, znači sad ćemo to otprilike da uradimo, ne možemo tačno nikako da istestiramo, ali ja ću maksimalno koliko mogu da udarim, da ne polovim prst, da udarim u spinner, da ga zakrenem. Onda ćemo to posle isto da uradimo kad se sipamo ulje u lagi unutra. E, krećemo, tu je štoperica, brate, sad ću ga spičem ja. Može. Da imamo koliko će vremenski da se ovaj, koliko mi crne ruke. Kaži ga 14,5 sekundi. Evo ljudi, otvaramo ovo, pogledajte. Evo ljudi, spinner, to su lageri. Za one koji ne znaju, a verovatno ih je malo. To su, brate, lageri. I ceo svet se kotrlja na lagerima. E, tu ćemo, brate, mi sad roknemo ulje, da vidimo da li će ulje da ga ubrza, brate, da li će da mu pomogne. Trebalo bi da hoće. Evo ga ulje, da ga namolimo da isteče malo, pošto je ovo stalo od mešavinu kad sam kusio dvorište. Znači jedna kap je dovoljna jer je to mnogo mali lager. Inače tu se stavlja tovatna mast. Jer ona ulje će brzo da izađe odavde, sad će da nam završi posao. Ali će da izađe vrlo brzo, će da isteče. A tovatna mast se tu stavlja, brate, zatvori se i unutra se uvijek nalazi i nema de. Sad ovo kad se zaleti mora je bude brže, bar malo. Brate, u sve mašine se stavljaju lageri. Ovi bre, ulje, u svaki lager se stavlja ulje, brate, to je tovatna masa da bi se zavljala više ubrže, da bi bolje klizio i tako to. E sad ćemo što će biti. Če da ga razlagam. Čini mi se kao malo lakše da ide. Nešto, idemo u testiranje. Gledaj ovdje ulje, brate. I na kom ruke imamo, popravljali smo ranđu malo pribaj ruke kuzu. Kao da... Za to neki da je vas. Ovdje ovaj. Pantalone, tako to. Evo, testiram ponovo. Sad ću ga spitrit ponovo, brate. Lele, gle, ulje šta je. Evo već, to mi kus. Cvetka. E, idemo. Znači, zaokrenem, brate, pod pun gas. Čekajmo da razbijem telefon. I da pritisnem, znači, ček nastavi resetu. Znači, 14,5 sekundi sam neko. I krećemo. 5,5 sekundi. Ljudi, usporio je. Ovo ulje je usporilo lager. Sad što? To je veliko pitanje. E, sad, ako neki inženjer gleda ovaj klip, ili neko ko poznaje mehaniku, nek nam objasni što se ovo desilo, ali opet ćemo da se zderamo. Znači, sad ću da okrenem, ću da spičim jako. Brate, meni se čini kao da ide, kao da mnogo lagano ide. Šest sekundi, ljudi. 14,5 je bilo malo pre, više od duplo. Šta li se desilo, ja ne znam. Evo ga, ljudi, običan spinner koji je malo pre tupao na noise blender. E, sad ćemo, znači, tu njemu nismo sipali ulje, sad ćemo da ga probamo kako on radi. Bez ulje, znači kao kupljen taze. Ovog vjerovatno guši ulje, brate, što je unutra. Evo, kotren, znači bolje lager radi bez ulje, brate. Ali će brzo se pohapa, znači na auto kad bi se to stavilo, za jedan dan bi se sve ovaj kuglice unutra u lagerima. Znači ovaj, gledaj koliko bi cepao, ovaj najbolji spinner. Brate. 25 sekunde. Jebam mu, brate. Iskida. Če da pogledamo ovdje koliko ulje imamo, da sigurno imamo mnogo ulje. Tačno, brate, voda, ovaj, ulje ga guši, brate. Znači, tu bi trebalo tovatna voda se stavi. I vjerovatno mu to otežava kretanje, brate. Ali za to su lageri dugotreniji kad se podmažu. Nema trenje veliko i ne habaju se. Ništa, idemo da testiramo ponovo ovaj i da završavamo, brate. Da vidimo, preturimo 6 sekunde nekako.
od toga nema ništa ko kaže. 5.23. Ništa drugo, to je zaključak. Ja sam iskreno mislio, ne znam što, ali mislio sam, brate, da će ulje da ubrza, da smanji trenje, logično, da smanji trenje, brate, kliza se više. Mada ovdje se klizanje ne primenjuje, jer se bukvalno lopticu unutar kotrljaju. Tako da mu samo smeta. I ljudi, to bilo to, hvala što ste gledali, vidimo se na ovom gledu. Ćao.